Jedva čekamo i mi i kolege i ja smo raspoloženi, ako biste mogli par taktova neke pesme da nam otpevate, bilo šta. Ha, šta biste volili da čujete? Šta? Ja najviše volim Rođeni, ali... Ajde, ostavim, ajde da kažemo, pošto konačno je vreme da napunimo kofer ljubavi. Može. Ja uvek nosim kofer ljubavi, zato ti ne brini, u njemu njanjeju sad svi koji su me voljeli. Ja nosim kofer ljubavi, zato mene traži, tako si mi tražila. La la la, la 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 la. Recite nam, odnosno odajte nam još jednu tajnu. Koja je vaša omiljena srpska pesma? Uf, ima više njih. Ali ja volim jako starogradsku srpsku pesmu. Volim i Tomu Zdravkovića, ako me baš ve... Verujte da je to jedan od mojih najomiljenih autora. Ali pesmu koju ja prosto obožavam, to svi moji prijatelji znaju, to su Bele ruže, Nežne ruže. S obzirom da je ovaj prostor, koji je za mene nov, ali je toliko fantastičan i inspirativan, smatram da za ovakav stil koncerta odlučili smo se za jedan repertoar koji će biti grmeti i povući sve nas da plešemo celu noć, da slavimo i da jednostavno biće tu par izmena, biće promjena i u repertuaru i u načinu kako ćemo to sve izvesti. Radili smo na tome ove nedelje da muzičari su mi sjajni. Imamo sutra još jednu probu, ali već sinoć su mi potvrdili da imamo. Celu priču smo skockali i to je nešto posebno. Neću otkrivati detalje jer ostavljam da publika uživa. Vidimo se 31. jula. Hvala vam.